Evo dva ja imam da se prvi batak. Ja sam našla batak i zapozivam. To su naše batak. Stavi ovako, vidi. Opališ ulje u ovo. Staviš ulje. Ja kažem naši su, ne znam da su dobro. Ne znam da li su tvoje. Koliko treba ovoj vodi? Da, pokupi jaje. Upali ono najveće. Evo ti ovo. Da vode ovi batak. Ajde, dragice. Da ne znam gde su. Nije ovo Ana ih uzela, gde su ona? Evo. Pa to su oni naši, to. Naši, ja mnoš koliko... Osam komada oni. A daj ljudima, nek jedu. Posluže se ljudi koji nemaju da jedu. Da. Ovo je mnogo vode za dva jaja, a? Jel ovo mnogo vode za dva jaja? Nije dobro. Šta će to da prokuva nikad? Ti mi ovo jedno. Što me gledaš tako čudno? Ona ne može zaleći. Da me napadaš više, meni ja budem tužna mnogo. Ne, ne sveći. Evo, brate, slobodno pitaj Anas, ja Šalić, ja su mi drugari, ja ne radim to namerno. Šta ti je? Nemoj se stideti. Hajmo u sobu da te raznesem od kurca, ajde. Evo, bi volao da ti jebem, iskreno. Bi volao da ti jebem. Reci Neni, Neno, čuješ ti ovo, Neno? Mnogo. Kaži Neni, kako bi volao da te kane? Jako. Ja više ne pomagam. Tora, prekini. Sad! Pa koliko ima po komada? Dao sam njima dva, brate. Nama, ima, to oni naši kunenti sa Bogom, znaš za sto naš, kad ti rekao smo izgubili. Ima tri, četiri komada. Da. Sad 23, da. Sad zovemo sve sutra, ćemo da stići. Vaš luk. Bez lepe. Bez lepe.